Наши гладовцы, доброе утро. Как вы все спали? Я вас сниму. Нижицу. Počinjemo gledati s Nentov da igramo 1-1 i ko hoćete da lajkujte, da ovaj video lajkujte, ko hoćete baš da vam se sviđa, bacite tamo na komentare ako hoćete. Vidiš da snimaš za YouTube, maš tam. Vidio ovaj. Snimam ovo za YouTube, braćo. Čekaj.